To je moj nov prijatelj. Zed. Iz Bosne. Skupaj smo v šoli. Sem ga hodila sama, veš kaj. Kaj je Sejat? Pa petek. Ja in? Kaj pa, če je petek? Pa izlazi se v mesto, v diskoteku, kafič, kino. Dejno, kaj pa ti veš o tem? Znam. Da sem izlazil v Beogradu, Zagrebu, Skopju. Imam še ene čist nove, a bo kar probal? Ja, jaz bom. A? Ja. Daj pokaž me. Kje si to staklo? Daj vrš to stran, ti so za srce, te bojo na urgenco pelati. Sorry, pomota. Koliko tebi? Šta ti je to? Ne sprašujem, pa pojej. To butne kršus. Daj easy, 5 po 5 pero. Okej. Da kva, cvikaš ali kva? Ne plašim se ja, nego to je za žene. Žene piju tablete, muškarci piju. Jebi ga bo pa za nas več. Kaj je močno sonce danes? Jaz rabim ena sončna očala. Je! Kdo je bil? Liste na mizo, pišemo tiho vajo, pa se zahvalite svojemu sošolcu. Ja, ja, pišemo, pa pika. A boš šla z mano v kino v petek? Je prav? Prav. Sam kaj bova pogledala? Film. Kaj je, bosanci? A pri vas doma nimate kopalnice? Bo skuri dol tega zihar ne poznajo. Ti, kakšno frizuro pomaž? Ti, bosanci, a ti mene slišaš, kva ti jaz pravim? Lega, se nič ne šteka. Te opice še govorit ne znajo. Mi te bomo zdaj ostrigali, veš? Zaston. Pero, daj skoč po škarje. Vaj, frajni, ko se pa greste? Kaj je Horvat? Brate eno stakno? Pika ti mater. Kadunc, glej, mi smo se sam hecali, Nimaš se ti kaj zajebavati z mojim prijateljem, jasno? Okej, Borut. Vse v redu. Svaku tvoju riječ ja volim, mada ništa ne razumijem. I nikad više neću moći tako kao što sada umijem. Kaj te briga, gdje živim, kaj te briga, kaj mislim, ničem ni bel, vedno zim. Nisam mrtav, nisam živ. Goodbye things, goodbye things, goodbye things. I will never, never be a fucking boy.
svaku tvoju riječ ja volim, mada ništa ne razumijem. I nikad više neću moći tako kao što sada umijem. Iza betonskih sten bez ne živi, iza betonskih sten oči ti ne vidi. Goodbye things, goodbye things, goodbye things. I will never, never be back in. Dosta, kremo! Gdje je mali? Zovi ga. Kaj je zdaj narobe? Zovi ga. Seat. Sjedi. Matematika 4. Slovenski jezik 5. Biologija 5. Zgodovina 4. Samoupravljanje i temelji marksizma 4. Fizika 4. Haris, zakaj zdaj to? Zna on vrlo dobro zašto. 2 ukora ima. Vrijeđanje lika i dijela druga Tita. Pa jesi ti normalan? Dokad ću ja da crvenim zbog tebe? Znaš li ti kakva je situacija u zemlji? Strani neprijatelj na granicama. Unutrašnji vreba svaku priliku, a ti tu izigravaš pametnjakovića. Ma nisam ja kriv. Sad sam ja kriv, jel? Zašto tvoj bivši prijatelj Kadunco o tome nije ranije mislio? O ovome više neću da čujem ni riječi. I nećeš. I neću. I nećeš. I neću. Je sam od policajoga, pa ne vola nikoga. Seljačino. Šuti, seljačino. Kome ti, seljačina, šalabajzer jedan? Šta je? Šta bi ti? A? Kopčaj se malo. Čakaj, Sit. čakaj, pusti me. Mal se napiju, presviše, no mal se napiju, presviše, pust. Jebo te, Ljubičić! Ej, jebo! Jebem ti slovenačku omladinu. Jebem ti, maj.